Da li ti je neko rekao da podsjećaš na Milana Stanković? Kada ćeš da saopštiš javnosti da smo zajedno? Kako si došao na ideju da daš Bosancu ružu? I ćao ljudi, dobrodošli u prvi Q&A snimak. Danas ću odgovarati na vaša pitanja koje ste mi postavljali na Instagramu. Vezana su za Zvezde Granda najviše, pošto nismo još pričali na tu temu od mog prvog kruga. Tako da eto, ja ću sad s vama malo ćaskati, doduše sad bih nešto jeo dok ćaskam ili pio, ali s obzirom da sam na posebnom režimu ishrane, ne jedem ni slatkiše, ni hleb, ni sokove. Možemo i ovako. Pa hajde da počnemo, pošto stvarno ima dosta pitanja. Da li si očekivao da će Mili da ti bude mentor? Da. Stvarno sam očekivao, to jest ne očekivao, nego sam znao. Ja sam išao sa energijom da želim Milija, Mili će mi biti mentor i to će sigurno tako da bude. Ja sam znao da će to tako da bude, ali nisam mogao da znam na koji način. Ja sam isplanirao da to bude malo drugačije, da ja mogu da izaberem Milija. Ali pravi planove da ti se Bog smeje, u suštini najbitnije je da se meni želja ostvarila. Sad ne može uvijek da bude sve onako kako smo planirali, jel da? Koje pesme spremaš za treći krug? Pa na ovo pitanje jasno svima da vam neću dati odgovor, zato što ne bi bila fora i uopšte ne bi bilo zanimljivo. Ono što vi možete je da na mom Instagramu mi pišete vaše ideje i želje i predloge, šta mislite, koje pesme bih ja mogao da pevam i ja ću naravno sve to pogledati i uzeti u obzir, tako da eto. Da li ponovo planiraš razbiti čašu o glavu? Ne, to je to, ono, bukvalno, vi ne znate kakav je to problem bio. Te čaše su trebale da se dese već u prvom krugu i to mnogo, mislim, skoro niko ne zna. Ja sam u prvom krugu izašao jako iznerviran na scenu, poliven, bio sam mokar. Minut pred izlazak na binu mi je pukla čaša u ruci i ispolivao sam se, znači ceo, ali bilo crno odelo pa se nije to vidjelo. Tako da ja sam baš isfrustriran i iznerviran izašao u prvom krugu na binu i što se na kraju i vidjelo, to me baš poremetilo. Ali eto, u drugom smo ispravili ili greške i nisam odustao od tih čaša, tako da uspeli smo i što se tiče čaša završili smo za vijek i vijekova, amin. Otkud to da se prijaviš na Zvezde Granda? Pa iskreno da vam kažem, Zvezde Granda su moja želja od kad sam bio dete, bukvalno. Ja sam 5 godina živio u Sloveniji, ja non stop pratim to takmičenje, ceo život i ja i moja porodica. I mislim, nije bilo pitanje vremena, to nije bilo meni toliko neophodno za moju karijeru, jer evidentno je da ću se ja baviti ovim poslom. I nije mi sad toliko to bilo neophodno, zbog toga se ni godinama unazad nisam prijavio. Nego jednostavno desio se trenutak, bukvalno, znači neki osjećaj, kad sam izdao u posljednju pesmu XXX, ona je stvarno dobro prošla i onda sam dobio još neke ponude, neke ugovore i tako dalje, ali u tom trenutku meni je osjećaj rekao da ja trebam da odem na Zvezde Granda i generalno par puta u životu sam samo poslušao, ali stvarno ono, poslušao samo svoj osjećaj i nikad me nije prevario, tako da odlučio sam da se tamo pojavim i jako mi je drago što je to tako, tako da osjećaj me nije prevario ni ovaj put. Kakvo ludilo spremaš u trećem krugu? Pa ja samo mogu da vam kažem da vam stvarno spremamo ludilo, da sad ne pričamo unaprijed, ne bi valjalo o svemu što vas čeka, ali mi smo u principu skoro već spremni za treći krug, tako da vežite se, polećemo, svidjet će vam se, sigurno, zato što će biti još bolje. Ko ti je najdraži član žirija u Zvezdama Granda i zašto? Pa Mili. Sad da ne bude ono kao lažno, kao zato što je on meni mentor, ali stvarno mi je on najjači član žirija. Mislim, ja sam stvarno njega i želeo iz tog razloga, zato što je on lud. I svako od njih je na svoj način stvarno ono nezamenjiv i strava. Ali meni, mom temperamentu i mojoj energiji nekako najviše on odgovara i smatram da svako ima neku svoju šoljicu čaja i svako ima neku svoju energiju tu među žirijem i da svako od članova žirija u određenom kandidatu može da probudi nešto. I da zato je jako bitno ko je kome mentor. Tako da ja sam stvarno želeo Milija. A inače, stvarno jako, jako cenim, poštujem sve njih tamo. Tako da, ali bukvalno sve. Sve ih jako volim, ali eto, Mili mi je number one. Da li bi voleo da je Jelena još u žiriju? Pa bih, da. Pa generalno nemam ja problem uopšte ni sa kim, pošto je bilo neki komentara kao čekao da Jelena ode. Baš naprotiv, mislim da bih Jelena jako pohvalila i bila uz mene.
i ceo moj rad, ali nije to u suštini toliko ni bitno. Ja sve od njih jako, jako poštujem, ali stvarno. I meni u principu nije toliko bitno ko tamo sedi. Zato što sam ja tamo otišao da jednostavno se zabavim, da upoznam sebe i da drugi upoznaju mene. Znači, otišao sam tamo da se igram i baš zbog toga ja želim da sve što, na primjer, nisam mogao možda na TikToku i generalno ovako preko mojih mreža, sve što nisam mogao da pokažem, ja želim da kroz ovo takmičenje pokažem. Zato što ja želim da se bavim muzikom na jedan kompletan način, svako se bavi na svoj način, ali za mene muzika nije samo pevanje, za mene muzika dodir, emocija, gluma, energija, sve to, i ja sebe želim tako da prikažem kao ceo paket, jer ovo nije moja krajnja destinacija i krajnji cilj Zvezde Granda, nego posle toga ja želim tek mnogo više i onda mi je stvarno bitno kako će publika da reaguje na mene. Tako da nadam se da vas nisam razočarao. Da si direktor nečega, šta bi promenio u državi, može pozdrav za tebe. Da si direktor nečega. Dobro, ajde, kao šta bi promenio u državi? Pa, u državi, ja, na primjer, prvo što, evo, što mi sad prvo pada na pamet, ukinuo bih ove reality programe. Stvarno bih to ukinuo, zato što je to ono, to mi je stvarno ono više dno dna i nekako je sve otišlo u nekom pogrešnom pravcu, ljudi ne mogu da dođu do izražaja od mnogih tako reality igrača i svega što nam se danas plasira, a to gledaju i deca i sve je jako zatrovano, deca su zatrovana, mreže su zatrovane zbog takvih stvari koje su previše na dohvat ruke svima. Tako da eto, to bih možda prvo promenio, da mogu. Kada si se najviše razočarao u Zvezdama Granda? Pa nisam se razočarao, stvarno se nisam razočarao zato što i u tom prvom krugu gdje su mnogi mislili da ja kao nešto nisam zadovoljan, ja sam zapravo samo tu bio nervozan zato što mi je propalo sve minut pred nastup, zato što sam bio poliven. Ali nisam se razočarao zato što mi se ostvarilo ono što sam želeo, to je da mi Mili bude mentor, i to je meni jedino ono bilo u prvom krugu, kao Bože pomozi. I nisam se stvarno razočarao i sve to vuče sa sobom neku određenu vrstu odgovornosti, inata, napretka i tako dalje. Tako da generalno ne razočaram se ja, ili ako se čak i malo razočaram, to kod mene stvarno jako kratko traje, zato što ja već gledam kako i šta da uradim dalje i kako da popravim i kako da napredujem. Tako da nema tu previše nekog vremena za razočaranja ili razočarenja, ne znam nije. Čiji glas ti je najbitniji u Zvezdama Granda? Pa bitan mi je glas stvarno od svakoga pona osob. Oni su svi profesionalci, jako su dugo u ovom poslu, tako da... Ali opet kažem, najbitnije od svega mi je glas publike. Naravno, bez žirija ja ne bih mogao ni da dođem do publike, tako da stvarno jako, jako cenim, poštujem svakoga ko sedi tamo. Možda čim je glas najdraži, to da si mi, na primjer, pitala, onda bih ti vjerovatno rekao Marin, zato što Mariju jako, jako volim, pre svega kao pevača i kao izvođača i kao umetnika, i znam ono celu diskografiju bukvalno Marijinih pesama, znači od pre Kulinića Bana, ja znam sve one albume ranije i sve pesme koje vi vjerovatno ni ne znate, i onda mi mnogo, mnogo mi znači, mnogo mi je nekako drag Marijin komentar, i eto, i cool mi je kao lik, tako da... Maro! A da li ćeš prestati sa TikTokom jer si sad u Zvezdama Granda? Pa neću. Doduše, malo sam se distancirao od TikToka, zato što dok je bio karantin i sve to, meni sve to bilo zabavno, ali vremenom mi je postalo malo naporno, to je dosadno, i onda sam se vremenom malo odmorio od TikToka, zato što ne želim da mi to bude primarno zanimanje kao TikToker, jer su već svi počeli da pričaju, već muzika. Mislim, ja se bavim muzikom, ja sam artist, ja sam pevač, ja sam kompozitor, ja komponujem i pišem pesme, tako da želim da mi to bude primarno zanimanje, a TikTok je svakako tu i neću naravno prestati. Samo ću se malo više fokusirati na muziku. Da li si se sprijateljio sa nekim od takmičara? Jesam, strava su mi. Družim se sa Atomskom Minom, sa njom sam super, i sa Ninom iz Milijevog isto tima. Ne znam koga tu još ima da sam se baš sprijateljio. Sa Ljupkom Aršovskom, tako je. S kim bi volao da snimiš duet? Pa volao bih da snim duet sa Vojažom. I volao bih da snimim duet sa Hurricane, jeste. Volao bih. Ili sa Milicom Pavlović, to bi baš strava bilo. Koga bi od mentora izabrao da si mogao, Milija?
Stoti put. To je meni bilo ono sve ili ništa. Ja sam znao da će mi Mili biti mentor. Ne znam kako, opet sam slušao svoj neki taj osjećaj. Ja sam išao tamo i znao sam Mili će mi biti mentor. Tako da i da sam mogao da biram, to jest ja sam i mislio da ću moći da biram, ne lezi vraže, isto bih izabrao Milija. Tako da, eto. Kakav je Mili kao mentor? Mili je takav car, znači Mili je lud kao struja, bukvalno, i jako mi je drago što mi je on mentor i to mi je trebao, neko kao on mi je zapravo trebao u celom tom konceptu i takmičenju, zato što on moje ludilo diže na još veći bukvalno nivo i nije ukrotio moje ludilo, što mi mnogo znači, nije me oblikovao nešto prema sebi, nego prati me i pušta me da moje ludilo dođe do izražaja i još mi pomaže na tom putu i meni zapravo to najviše i treba. Tako da Mili je mega, mega car, tačno zna šta treba sa mnom da se radi i jako mi veruje, ima poverenje u mene i ja u njega, naravno. Doduše, ja jesam tvrdoglav, s vremena na vreme jako, ali prevazići ćemo već to, zato što stvarno mi je drago i stvarno volim što me Mili mentor i veliki pozdrav za mog mentora. Najdraži kandidat iz svakog tima. Jao, ajde ovako, Marija Šerifović, Atomska mina, Atomic, Ana Bekuta, Ljupka, iz Milijevog tima Riza, Riza je car, isto, njega sam zaboravio malo pre da pomenem, iz Đorđe David, Stefan Tomić, strava momak i toliko je pretalentovan i zanimljiv, znači ludi je isto kao struja. Ko mi je ostao? Ne znam. Ostale nešto i ne znam, iskreno nisam nešto puno ispratio, tako da ja se izvinjavam ako sam nekog zaboravio. Šta razmišljaš za budućnost? Stvoriš li decu? Da li bi voleo da imaš decu? Pa mislim, ko ne bi voleo da ima decu? Valjda je to neka suština kada dođe stvarno pravo vrijeme. Ali, mislim, nije za svakoga uvek isto pravo vrijeme, tako da stvarno jako volim decu i generalno sam non stop s decom i voleo bih naravno, ko još ne bi voleo. Šta ti je bila inspiracija da doguraš do ovdje? Pa iskreno da vam priznam, inspiracija sam sam sebi bio. U životu je mnogo bitno da shvatite da najveća moć leži ovdje, znači u vama samima, i da ne dozvolite da vam snovi prođu i da ne ugrabite svoje snove i da se ne ukrcate u svoj voz samo zato što je drugima to bilo nerealno, da je to nemoguće, jer prosto ja sam bio u svojoj okolini neko koji je stvarno imao velike snove i ambicije i još uvijek imam i to je donekle mojoj cijeloj okolini malo bilo nerealno, ali ja nikad nisam dozvolio da prestanem da sanjam i da ostvarujem svoje snove i nemojte nikada, zato što nikad niko neće, čak ni roditelji, živjeti vaš život umjesto vas jednog dana, nego vi. Zato nema predaje, grabite, trudite se. Sve što sam ikada sebi stvorio ovu osnovu, to je zato što sam previše želeo. Tako da, eto, ja nemam čas pevanja, nemam ništa. Slušao sam se, snimao sam se, dobio sam neku publiku i zato mi je mnogo, mnogo drago što vas imam. Tako da, ne odustajte. Šta misliš, dokle ćeš dogurati Zvezdama Granda? Pa ne znam, iskreno ne razmišljam o tome, zato što ne želim da sebi dopustim tu vrstu trovanja energije, da ja sada imam nešto što će mene da opterećuje. Znači, ja ne želim uopšte da se opterećujem, ja želim da se predstavim kao koncept, da pružim nešto drugačije, da pružim sebe tom takmičenju i da me ljudi upoznaju i da pobedim sebe i da se ja beskrajno zabavim da bi i drugi na kraju krajeva mogli da se zabave. Tako da ne razmišljam o tome, dokle god doguram bit ću srećan, nadam se da će to biti što dalje, zato što stvarno mislim da imam mnogo što šta da prošim. Kada ćeš da saopštiš javnosti da smo zajedno? A to neka bude naša mala tajna. Kako si došao na ideju da daš Bosancu ružu? To pitajte mog mentora. Rekao ko vam da je lud ko struja. Ja sam samo hteo da izađem sa ružom, a on je sve to nekako zaokružio, oblikovao i naravno ja sam to smeo da uradim zato što on je lud kao struja, ali ja sam još luđi. Tako da, eto, energije su se poklopile. Da li ti je neko rekao da podsjećaš na Milana Stankovića? Da. Ali to je laž. A čak i da jeste tako, eto, mislim, to meni svakako imponuje, jer on je dečko zvezda i on je mnogo toga stvarno uradio i napravio generalno na ovom Balkanu i doneo nešto novo i svoje.
Ali ne mislim ja da nešto puno podsjećam na njega, jer svako od nas ima neku svoju priču i neku svoju magiju. I svi se mi negde razlikujemo. Znači, i svako od nas ima nešto drugačije da pruži. Možda neko, možda, na primjer, ja nemam raspon kakav ima neko u takmičenju. Ne mogu možda da otpevam sveš, da, ne mogu da pevam kaliopi, ne mogu da pevam generalno nešto što neko drugi može. Ali također ni neko drugi ne može ono što ja imam u sebi. Tako da smatram da smo stvarno, da je svako od nas tako da smatram stvarno da je svako od nas poseban na svoj način i svako ima nešto da pruži. A to što ja imam plavu kosu, pa možda zbog toga neko kaže podsjećam na Milana, smatram da to nema neke logike, ali i ima. Tako da svakako mi to ne smeta. Moraš, ali moraš otpevati ovo je bakalan Milana Stankovića. Ako baš moram, ajde. 1, 2, 3. Ljubiš me ko balavica, nije te sram. Beograd, Beograd, ja bezobrazan. Ne jednom, ne dva put, tri puta me. Da li ti misliš da ćeš doći do finala ili čak pobediti? Pozdrav iz Bogatića, veliki pozdrav za tebe. Pa ne razmišljam stvarno o tome. Svakako bi bilo lepo, zato što mislim da imam šta da pružim. Imam puno ideja do finala već spremnih. Ali to nije krajnji cilj, tako da i to ne određuje na kraju krajeva moj put. Ali svakako bih voleo, ali ne razmišljam o tome, tako da pozdrav još jednom veliki za tebe. Šta misliš o tome da neko ide na časove pevanja? Pa ne mislim ništa loše, zato što kao što fudbaler, ne znam, ide na treninge, tako i pevač treba da vežba i da radi na svom glasu. I ne mora da znači ako neko ide na časove pevanja da ne zna da peva, nego uvek imaš šta novo da naučiš, uvek možeš da napreduješ i tako dalje, tako da ne mislim ništa loše o tome. Bez obzira na to što si imao mnogo hejta, na kraju si uspeo, bravo, tvoja mala komšinica. Hvala puno. Pa da, ne treba se obazirati generalno na hejt i tako te stvari, zato što se u životu jako brzo stvari promene, a hejta, mislim, ja sam uvek imao više pozitivnih komentara nego hejta, a kada imaš i hejt i pozitivne komentare, to ti je znak da radiš nešto dobro, tako da nije ni normalno da te svi vole, ali treba izdržati taj pritisak, ja jesam, zato što ne dajem tome puno nešto na značaju, ali eto, hvala i pozdrav za komšinicu. Zdravo, Sofija! Da li ćemo se mi pohvatati jednog dana? Jup, ti bi da se hvatamo. Snimam vlog, ajde pozdravi ljude za vlog. Pozdrav, čao! I ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ja sam odgovorio na neka pitanja koja vas najviše zanimaju. Nadam se da vam se svideo snimak. Ukoliko jeste, idemo subscribe, like, znate već šta treba. I to je to, uskoro još neka iznenađenja na mom YouTube kanalu. Kad bude sljedeći krug, također vam snimam vlog. I to je to, zapratite me na Instagramu, TikToku, puno vas ljubim i držite mi fige kao i do sada. Ja se nadam da vas neću razočarati. Ćao ljudi!